izloži šta se to dešavalo u ovoj oblasti u prethodnih 100 dana. Jelena, izvolite. To će biti problem samo za prevodioca. Ali pokušat ću da kažem u što kraće kažem ono što bih volao da istaknem. Jako puno toga, o kom čemu smo pričali, i zaista to se dotiče na jedan mogući način ekonomiju i privredu, ali bih volao da svoje izlaganje fokusiram možda malo više nego drugi na pozitivni primjer. Nismo se ovdje okupili da pričamo o tome šta je vlada dobro uradila, ali s druge strane ja zaista mislim da nema pomaka ukoliko ne istaknemo bar po neki pozitivan primjer i kažemo kuda bismo trebali da idemo. Šta je to što je zaista dobro urađeno. I neću pričati samo onih 100 dana, pa ću pričati o nekim kontinuitetima i stvarima na koje je privreda ukazivala. Prvo moram da kažem da sam ja možda dala jednu previše optimističnu ocenu vlade u smislu da je kada se gledali obećanja koje je vlada dala na početku, mogli ste da im dajete jednu solidnu četvorkicu. A ako biste pomenuli šta je uređeno, tu je zaista varijeta docena, od keca do tetnice, da bude u školskom sistemu. Ali ono što je bitno da istaknem jeste šta je to što je privreda tražila od ove vlade, svih prethodnih vlada, i šta je to što su prioriteti privrede. I zaista evo pomenut ću nekoliko stvari, vidjet ćete da je na tim poljima dosta obećano, nešto uređeno. To su fleksibilni radni zakonodavstvo, zaista za sada ništa ne uređeno na ovom pitanju, po ovom pitanju. Smanjenje parafiskalnih ograničenja i s tim u vezi diversifikacija, nešto ću pomenuti vezano, znači za same parafiskale i diversifikacije, detaljnije. Smanjenje poreza i doprinosa na zarade, dakle opet ništa nije uređeno. Efikasnija naplata potraživanja, znači postoji indicija da se nešto u ovom domenu radi, da se postoji nakon zakona. Transparentni proces javnih nabavki, o tome neću detaljnije od onoga što je već govorio Nemanja. Unapređenje sistema subvencionisanja poljoprivrede i već agrarni budžet, znači to je jedno tema koje zaista ne bi koristio, to je živo da počne potrate. Očekujem da će tu biti sjajna replika, odnosno sjajna informacija koju ćemo njega dobiti. Nelojalna konkurencija i siva ekonomija, to je nešto što je privreda isticala i gde se donekle, odnosno izmenom zakona o poreskoj administraciji, poreskom postupku poreskoj administraciji, znači poreskoj upravi dato inspekcije, poreskoj inspekcije dato ovlašćenje da se bavi sivom ekonomijom, reforma samog inspekcijskog sistema, reforma poreske uprave, plaćanje PDV-a po realizaciji, jačanje uloge lokalne samouprave u procesu ekonomskog razvoja, razvoj infrastrukture i profesionalizacije javnih preduzeća. Sasvim istakla sve ono što je privreda govorila o poslednjih kažem 4-5 godina, znači da su neki prioriteti privrede. I zaista možemo u svoj izlaganje da vidimo da se donekle stvari menjaju. Ali ono što bih hvala da ću da kažem, jeste da izvedu neke pozitivne primere, upravo to sam rekla na samom početku. I svi pominjemo sad te različite liste Svjetske banke, ali bih hvala da izvedem pozitivne primere Agencije za privredne registre pre svega. Zato što mislim da u moru ocjena koje su dvojke ili trojka i tih nekih uprosječivanja, ne istakne se ono što je zaista dobro uređeno. Gospodin Pinsonko Kratić ovdje, ja sam mislim da sam vidio, a ne radim to zbog toga što je on ocjena, znači što mislim da je prava stvar na neki nešto što je dobro uređeno, da pogledamo šta je to dobro u Srbiji uređeno, možemo da repliciramo neku uspešnu praksu, ako to možemo. Ne znam da li znate, ali to najnovije liste po najnovije ocjeni Svjetske banke, na 42. smo mjestu vezano za pokretanje poslovanja, što je napredak od 49 mjesta. Mislim, treba to da pokonimo, treba to ne zapričamo. Hvala da kažem da smo nekako datirali novine u prethodnom periodu i svako od njih je pitao za negativne pomake, nikome nije pitao za pozitivne. Mislim, to stvarno, da kažem, ne obično samo njenima, nego mislim da je tako stanje, trebamo u Srbiji da nema dobro pozitivizma i da zaista moramo malo više i angažovanije da razmišljamo o tome šta treba konkretno uraditi. Ovdje da svako od nas da predlog šta konkretno treba dalje razmišljati. Hoću da kažem da što se tiče ono što su bili prioriteti privrede, da što je uređeno, jeste u domenu parafiskalnih nameta, to svi naravno znate i to je nešto na čemu je zajednički radio i NALED i USAID. I moram da kažem ukinuto je 138 parafiskalnih nameta i to je značajan pomak. Značajan pomak zato što su imali nekih 370 neporeskih davanja, neporeskih plaćanja. I što ih je manje, lakše je privredi da manipuliše njih, odnosno da razume sa čime raspolaže, šta treba nadzirati da ne može da plati. I mislim da je to dobar pokaz. S druge strane moram da istaknem i jedan loš primer, mislim da je dobar pokazati jedan pokaz. Nemojte loš, loši ste se. Jeste, ako pogledate opet ću da kažem svjetsku listu Doing Business Report i pogledate šta je uređeno na polju broja plaćanja po
poreza, odnosno koliko se godišnje jednom privrednom subjektu, znači jednom sadržaju, kažem, privrednom subjektu plaća poreza, to je 66 godišnjih plaćanja. Ono što zabrinjava nije 66 godišnjih plaćanja i nije 279 sati koji se tu troši, nego to što se tu ništa dinamilo od 2006. godine. Znači, 2006. do 12. to se ništa nije promenilo. Naravno, mi tu padamo na liste, ali ne zato što smo nešto loše radili, nego zato što ništa ne radimo, a to je onda gore od nekog činjenja. Ono što bi sigurno pridrede istakla, mislim da je jako bitno, jeste transparentnost zakonodavnog procesa. Mislim, izvinjam se ako sam bila predlagačka, ali mislim da je predvidivost i transparentnost zakonodavnog procesa, bez obzira o čemu tačno pričamo, ono što je ključ, ako se tijek pozabavimo na pravi način, mislim da ćemo sve sektorske priče uspjeti i uspješnije da zatvorimo. Dakle, predvidivost i transparentnost mislim da je ta ostavljena.